Ako vam vaša intuicija govori da je sledeća nedelja važna, ovaj video je za vas. Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Rak za nedelju od 25. do 31. maja. Dragi rakovi, ovo će biti generalno tarot otvaranje kao i svake nedelje, znači imat ćemo tarot karte, imat ćemo oracle karte. Stavit ću neke kristale, zaboravih da uzem ove male karte, a pred kraj videa moći ćete da postavite 3 vaša pitanja i da na ta 3 pitanja dobijete odgovore da, ne ili možda. Znači, vidjet ćemo kako da ovu nedelju koja dolazi iskoristite i provedete onako kako je za vaše najviše dobro i ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Rak ili ako imate mesec u Raku. Ajmo da vidimo rakovi za vas glavna energija ove nedelje. Vitez mačeva, paž pehara i četvorka pehara, možda neka iznenadna ponuda ljubavi. Ne mnogo velika, ali rakovi, da li ste vi uopšte zainteresovani ili još uvek gledate u prošlost? Za neke od vas meni izgleda kao da postoji nešto u vašoj prošlosti što niste pustili sa četvorkom pehara, kao da još uvek razmišljate o nekoj bivšoj ili nekom bivšem, jel? I imam osjećaj da dolaze i prolaze pored vas ponude koje vi ne primećujete. Ova mačka ovde na slici ne vidi ovu ruku, ona gleda ovde u ove prazne pehare i kao, eto, bez veze što je tako ispalo, a ne vidi novu mogućnost, niti gleda, niti joj je do nove mogućnosti. Ja se pitam, meni ovde izgleda kao da vama dolazi, vi imate neku osobu ovde koja je zainteresovana za vas, koja čak kad vas vidi može se reći da se onako zaljubiška, što bi rekli, kad vas vidi ova osoba ima leptiriće, može se desiti da se neka ponuda od ove osobe iznenada pojavi, ovo je vrlo spontano, jel, sa ovim vitezom mačeva, a da vi to nekako ni ne primetite, jel? Naročito ako gledate u prošlost, onda sigurno nećete primetiti, jer vam fokus nije na onome što se dešava sada u vašem životu, nego na prošlosti. Ajmo da vidimo šta dolazi. Petica novčića, četvorka novčića, ovo je definitivno osjećaj odnosno definitivno potreba da pustite prošlost, ne osjećaj. Ok, ovo mi se sviđa, bez obzira što je petica i četvorka novčića, to su izazovne karte, sviđa mi se ova devetka novčića na kraju. Moram da kažem da ovde razočarani ste zbog neke vaše prošlosti, moguće da imate neku osobu koja vas je, da kažem, ostavila na cedilu sa ovom peticom novčića, koja je otišla od vas, napustila vas, ali vi nekako to i dalje ne možete da pređete preko toga, ne možete to da pustite. Imam osjećaj sa četvorkom novčića kao da se držite toga, kao da vam je to sve na svetu i imam osjećaj da se osjećate vi i rakovi bez ove osobe užasno usamljeno. Ovo možda nije poruka za sve vas, nadam se da nije poruka za sve vas sa ovim kartama, da nemate svi ovaj problem, stvarno, ne želim vam to, nemojte to da mislite. Ali sa peticom novčića izgleda mi da imate krizu samopouzdanja i da vam je teško zbog toga što se desilo, da vam je teško da krenete dalje. Meni ovdje izgleda kao da je neko iznenada nešto prekinuo, kao da je nešto puklo. Ne vidim kulu, ali vidim ishitrenu reakciju i kao da je neko nešto sasekao u trenutku, nije moralo da se završi, ali ova osoba samo donela odluku da je nešto gotovo i vi kao da ne možete da se opasuljite i dalje ste razočarani zbog toga. Međutim, četvorka novčića kaže da ovde ne treba da nosite teret ovog iskustva više. Sve i da je nedavno bilo, ne treba da nosite teret tog iskustva i treba da shvatite da ovde, da je ta osoba u vašoj prošlosti neko na koga vi niste mogli da računate. Neko sa vitezom mačeva ko se okrene kako vetar duva. Neko sa kim ne možete da imate stabilnost i da gradite nešto na duže staze i praktično vam devetka novčića govori da je bolje ovde rakovi da budete sami nego da budete u takvom društvu i da stalno, imam osjećaj s ovim kartama kao da ste stalno morali oko te osobe da igrate, da dubite na trepavicama, da igrate na prstima, da bi sve bilo u redu. Kao da nikad niste znali šta će sledeće da uradi. A to negdje tako uglavnom se toksične osobe tako ponašaju da ne znate na čemu ste i da ne možete da pretpostavite šta može da bude.
Tako da devetka novčića vam ovde kaže da je bolje da prihvatite da je ovo završeno i da je bolje da budete sami i da ćete imati veći mir ovde kao sami ako se potrudite oko sebe, oko svog života, ako se potrudite da uživate u vašem životu, se posvetite sebi, da se posvetite nekim stvarima, makar i malim, koje volite. Znači, bit će vam lepše nego da ste ostali sa ovom osobom koja se okrene kako vetar duva i sa kojom nikad ne znate na šta može da vam priredi, jel? To je pakao onda. Živeti u takvoj vrsti neizvesnosti i ne da ne možete da kontrolišete, ok, život ne može da se kontroliše, ali ovo je ekstrem. Tako da, rakovi, zapravo, ako se osjećate usamljeno i napušteno, pogledajte stvari iz druge perspektive i zapravo budite zahvalni što je jedna takva osoba otišla iz vašeg života, zato što ste se zapravo rešili ste se problema, a da niste ni svesni. Tako. Ok, ajmo da vidimo koji je izazov za vas, dragi rakovi. Osmica novčića, radite ovde nešto, radite na sebi, a i radite nešto što volite i kad ste posvećeni potpuno tome, kad se izgubite u tom radu, kao otprilike vreme stane, tu imate najveće rezultate, život vas nagrađuje i višestruko vas nagrađuje za vaš rad. Dvojka mačeva, vreme je da krenete napred, znači ova jedna situacija se završila, nova dolazi, vi stojite u mestu i ni ne gledate šta je novo. Dvojka mačeva, osmica mačeva, radite na sebi rakovi ovde da biste se pomerili iz ove stagnacije gde ste se našli. Znači, meni je ova četvorka pehara gore dokaz stagnacije ovde sa dvojkom mačeva i osmicom mačeva. Ja nemam obešenog, ali vi ovde jeste negde zaglavljeni u svojim uverenjima koje imate o ovoj nekoj osobi iz prošlosti koja je samo odjednom prekinula za vas. To vam je toliko bio šok da vi sad mislite da je ta osoba mnogo bolja nego što jeste, mnogo dragocenija nego što zapravo jeste, uopšte nije, nego ste samo doživjeli šok jer je bio potpuno neočekivan prekid. Treba ovde, pazite, dve karte jedna za drugom sa povezom oko očiju. Ovde treba da skinete povez, da pogledate u neku istinu vezano za prošlost, da ne gledate u vaše uverenja o toj osobi da je divna, da je ovakva, da je onakva, nego da pogledate stvari kakve jesu. Vrlo verovatno, vitez mačeva, paž pehara, da ste u prošlosti imali posao sa vrlo emotivno nezrelom osobom, koja je kao, eto, vi ste hteli nešto da gradite, ali ona je na prvom problemu, na prvoj prepreki koja se pojavila, se tako kaže, ona se okrenula i izbrisala na drugu stranu, dragi rakovi. Prema tome, to nije, to definitivno nije to što vi želite. Savjet za vas, dragi rakovi, ove nedelje, evo ga obešeni. Pa ste tri karte jedna za drugom, dvojka mačeva, osmica mačeva, obešeni. Pa vreme je da se pomerite napred, rakovi, pa nemojte više da stojite ovde, evo ga, vreme je da stavite tačku, da sagledate stvari iz druge perspektive i da kažete dobro je da je otišla ova osoba, daleko joj lepa kuća i onako bi mi život bio kao robija da sam ostao u tom odnosu ili ostala u tom odnosu. Kraljica mačeva, stavite tačku i da krenete napred. Ovde treba da se suočite sa istinom i da prošlosti prosto okrenete leđa, da ostavite to iza sebe i rakovi, baš vas briga. Imamo kraljicu novčića ovde. Ovo je šta treba da vam bude prioritet, pa vi sami sebi. Vi sebe sa devetkom novčića, kraljicom mačeva, kraljicom novčića treba da stavite sebe na prvo mesto i da budete pozitivni. Zato što sa kraljicom novčića brzo, to uvek kažem kad vidim ovu kartu, ali moram da kažem, brzo se manifestuju stvari u vašem životu i jako je važno gde vam ide pažnja, gde vam je fokus, da li je fokus na nekim super stvarima, na nekim bezveze stvarima. Znači, jako brzo dobijate ono čemu poklanjate pažnju. Zato, rakovi, gledajte u ono i poklanjajte pažnju onom što želite da vidite u vašem životu, čega želite da bude više, ne nekim lošim stvarima u koje ne želite da gledate, onda nemojte ni da gledate. As mačeva, neki nov početak, neki novi cilj ovde imate i petica štapova. Ovako, znači, prioritet ste vi, vaše misli, znači da budete optimisti, da gledate u ono što je dobro i da ovde prekinete ovaj unutrašnji konflikt vezano za prošlost. Prosto pomirite
te strane, različite strane u sebi, te ekstreme u sebi, pogledajte kako ćete to doraditi, pa tako što ćete pogledati u istinu vezanu za osobu iz prošlosti, u činjenice, ne u ono što biste vi ovde šta vi mislite da jeste sa dvojkom i osmicom mačeva, ne u vaše uverenja, nego u istinu, kad vidite istinu. Istina će da vas oslobodi. Jel? To kažu, istina će vas osloboditi. Sedmica štapova, stavite sebe na prvo mesto, držite do sebe. Imamo kralja pehara, papu, trojku novčića, prava ljubav je za vas moguća. Ovo što ste ovde imali, čega se držite malo ko pijan plota, to je za vas bila važna lekcija. Sad je vreme da izgradite vi nešto stabilno za sebe u svom životu, a onda će ovde da se pojavi i neka ljubav kakvu želite. Samo nemojte previše time da se opterećujete sa devetkom mačeva. Što nešto više želimo, to smo više u grču i onda zapravo to što želimo beži od nas. Mi to teramo od sebe. Ako osjećate želju, dobit ćete još više želje. Ako želite nešto najviše na svetu, nećete dobiti to što želite, nego ćete dobiti još više želje prema tome što želite. Jer vam život daje ono što vi jeste. Ali ako nešto želite, a zahvalni ste za sve super stvari koje već imate u životu, onda će vam život ispuniti i tu jednu želju. Zahvalnost i ključ. Ok, ajmo sad ovako. Sad vi možete polako da zamišljate, postavljate vaše 3 pitanja ovde za sebe. Možete i da pišete u komentaru, ali nema potrebe. Možete da napišete sebi na papir vaša 3 pitanja. Ja ću da izvučem karte Oracle, a onda ćemo da izvučemo ove karte EU. Ode mi jedna mačka sa odgovorima da, ne ili možda. Ovu ćemo mačku i da stavimo koja je otišla. Kaže sustenance. Negujte sebe, rakovi, nije ona slučajno zbrisala. Negujte sebe, stavite sebe na prvo mesto. Nemojte da razbijate glavu, da vas boli duša zbog odnosa i osoba koje ni ne treba da budu u vašem životu, koje su tu ispunile svrhu kao lekcije i to je to. Nemojte da se vezujete za ljude koji ne žele da se vezuju za vas, to je gubljenje vremena. Svako ko treba da bude tu biće, ako neko baš neće sa vama, to je znak da nije vaša osoba u pitanju i nemojte sebi da uvrtite u glavu da vi sad tu nešto morate ili da je to kad nije, a kad jeste neko hoće, a kad neće znači da nije, to je vrlo jednostavno. Nema tu što prosto kad može komplikovano, zapravo je vrlo jednostavno. Ajmo da vidimo ovde. Rak za nedelju od 25. do 31. maja, izražavanje. Ovde dolazi, ja mislim da dolazi neko novo ko će da kaže kako se osjeća, ko želi ovde sa vama neku ljubav i može ta nova osoba stvarno može da vam pomogne da ovde izađete iz ove situacije gde ste zaglavljeni. Rak za nedelju od 25. do 31. maja. Ajmo da vidimo rak. Imamo ovde kartu Embracing, znači otvorite se, prigrlite nove prilike. Ima li još neka karta odavde? Nema, ok. Idemo, ovo sam izvukla, idemo dalje, fali mi još ovaj Oracle. Rak za nedelju od 25. do 31. maja. Imamo kartu Opening to Discovery, znači definitivno neki nov početak imate. Neko nov dolazi, neka nova komunikacija, otvorite se za to, vi ste ovde postavili ste ograde oko srca, ali suštinski želite ljubav, prema tome otvorite srce za ljubav. Da li još jednu iz ovog špila probam, ajmo da vidimo rak za nedelju od 25. do 31. maja. Rak za nedelju od 25. do 31. maja, Endless Possibilities. Znači rakovi, bukvalno ova Endless Possibilities kaže kako god da želite može da bude. Samo je bitno znači da vi budete optimisti i da birate čemu posvećujete vašu pažnju. Ok, aj sad ćemo da pređemo na ove odgovore na pitanja. Imaćemo 3 kamenčata za 3 grupe. Rakovi za grupu broj 1 Rosenkvarc, za grupu broj 2 Andara Kristal i za grupu broj 3 Dioptaz. Ajde ovako, sad da vi polako mislite na vaša pitanja, a ja ću da stavim po 3 karte za svaku grupu. Dovoljno je da bude 2:1 da biste dobili vaš odgovor. Znači možete pitate da li šta god, preskočite zdravlje jer zdravlje nije za igru, za zdravlje se ide kod lekara. Ajmo da vidimo, znači 3 karte za raka za grupu broj 1. Evo ga, sad ćemo da izvučemo. Tu, super. 3 karte za raka za grupu broj 2. I 3 karte za raka za grupu broj 3.
Evo ovako, sad vi možete da zaustavite video, da osetite intuitivno i da ova pitanja rasporedite po grupama. Ja ću da nastavim sve jedno. Znači ovako, rakovi, ukoliko ste izabrali grupu 1 i ovaj prelepi rozenkvarc, odgovor na vaše pitanje da li, mora bude 2:1, zapamtite, imamo garantovano, znači ovo je da, ovo je sigurno, ovo je da, ovo će biti da. Ovo je vrlo jako da. Šta god da ste pitali rakovi za grupu broj 1, ovo je izuzetno jako da. Za grupu broj 2, ukoliko ste izabrali ovaj prelepi Andara kristal, odgovor na vaše pitanje da li, imamo možda, nemamo ovo, ali šta da radimo, imamo da i imamo možda. Ovo će biti možda. Ovo nije da, ovo je tako možda koje će možda na kraju da ode u da. Ali za sad još uvijek nije sigurno. Tako, grupa 2, ovo je poprilično nesigurno, ali kroz neko vreme možda bude da. Ok, ukoliko ste izabrali grupu 3 i ovaj prelepi dioptaz rakovi, ajmo da vidimo odgovor na vaše pitanje da li, nikad, ovo je ne. Imamo ne, okolnosti, ovo će biti ne. Sigurno mislim da je ovo ne, pošto je 2:1 ne. Znači, dragi rakovi, grupa 1 da i vrlo jako da, grupa 3 ne, grupa 2 možda koja vremenom može da postane da. Evo ovako, šta bih mogla da vam stavim od kristalčića? Stavit ću vam ovaj prelepi šatukit, baš nekako kad približim gore zamuti mi se valjda kadar, ne znam što se to desi. Stavit ću vam ovaj predivni gorski kristal geodicu. Vidite, on izgleda ovde kao kamen, a u stvari je unutra kristal. Stavit ću vam ovaj predivni oranž aura kvarc, on podsjeća malo na izlazak ili na zalazak sunca, zavisi odakle gledate. I stavit ću vam aqua aura kvarc, ništa bez njega. To bi bilo to, znači, dragi rakovi. Ove nedelje stvarno je vreme da prestanete više gledati u prošlosti, da verujete u prošlosti, da verujete to što ste verovali o prošlosti, potrebno je da vidite neku istinu i da stavite tačku, jer dolazi nova ljubav, vreme je da se krene dalje, treba da budete optimisti i prosto da izaberete sebe u celoj priči, da shvatite da vi zaslužujete ljubav i da možete da je imate. Sve najbolje vam želim, znači želim vam puno hrabrosti za ljubav, želim vam puno isceljenja, želim vam puno ljubavi, puno sreće u ljubavi, naravno najviše ljubavi prema sebi. Ako vas je ova poruka dirnula i na neki način želite da uzvratite, a ne znate kako, možete da kliknete na super thanks ispod naslova ovog videa. Hvala vam svima na pažnji, hvala vam svima beskrajno na podršci. Možete da napišete u komentaru kako vam ovo rezonuje. Ako vam rezonuje, možete samo da ostavite srca, primam srca u svim bojama, a i uzvraćam srcima. Znači, beskrajno vam hvala na podršci i vidimo se ponovo u sledećem videu.